Marija, neću sad pročitati tvoju kratku biografiju na mom što preciznijem srpskom, o pesniku. Marijan Čakarević diplomirao na katedri za srpsku i svetsku književnost na Filološkom fakultetu u Beogradu, gde je sada na doktorskim studijama. Objavio je pesničke knjige Paragrad, Sistem, Jezik i Sedam reči grada. Priredio je tematski broj časopisa Gradac, posvećen dendizmu. Član je uredništva časopisa Polja i živi u Beogradu. Sve tačno. Ajmo ovako. Studiraš, doktoriraš književnost. Pa na čemu doktoriraš? To me sad zanima ovako, jer to sam te pitao pa mi nisi rekao, pa da nam otkriješ. Čime ćeš se baviti? Ćeš se baviti poezijom? Pa hoću, da, dobroveče, evo i od mene, da, hvala vam što ste došli. Mislim, pogotovo ovi koji ne poznajem, a jedna ruka poznajem oni sa koji morali, ali god. Da, pa to sam sad u stvari upisao preprošle godine, mislim, sad ovo je jako čudno da pričam o tome. Pa mene to jako zanima, ja ću te pitati još gluplja pitanja, tako da... Da. Previše. Ali nisam još uzeo temu za doktorat, pošto sad je to taj sistem, jel tako, mislim, to znamo svi, jel tako, kako sad taj novi sistem. Te doktorske studije podrazumeva prvo te dve godine sa ispitima, radovima, pa onda se na kraju te druge, odnosno u trećoj, se bira tema, tako da ja još nisam, ostala su mi još četiri ta rada koje treba da uradim. A radit ću najverovatnije Radomira Konstantinovića, bit će jezik. Dakle, kao nekakvu analizu, sad ja ne znam, pretpostavljam da znate za ime, i pretpostavljam da ste čuli bar za ovu Filosofiju Palanke, kao, mislim, to je neka ono, kultna knjiga tu. Mislim, kao... U regiji. Recimo to tako, da. Pa sad, ali ja, mislim, ona je nekako sad, kako da kažem, stavila u senku po meni taj drugi deo, odnosno taj neuporedivo važniji deo njegovog opusa, a to su te studije, to je 8 debelih knjiga, dakle, po recimo 500 strana studija o srpskim pesnicima iz prve polovine 20. veka. Dakle, od neke, ne znam, tu ono, moderne, simbolizma moderne, pa sve do Drugog svetskog rata. 113, recimo, pesnika gde, na primjer, čak i najbolji poznavaoci poezije tog doba, bar za trećinu, recimo, nikada nisu čuli. I, u stvari, većina tih pesnika, jedina njihova, da kažem, ono, uloga u istoriji književnosti i važnosti je što su... naterali Konstantinovića da napiše tekst o njima. Mislim, taj tekst je po pravilu neuporedivo važniji od ono svega što su ti ljudi uradili, dakle, dobro da je njih. Sad, to je, zapravo, to nije sad samo studija o poezijima, da naravno jeste na prvom mjestu to, nego je to studija uopšte o kulturi, mislim, srpskoj u ovom slučaju, ali naravno sa kao svim tim, da kažem, ono nekim zajedničkim osobom, ne znam, stanju duha, o istoriji, o politici, o društvu u kome se to događa, mislim, u kome ta poezija nastaje, tako da je to, mislim, zašto sam ja to izabrao, dakle, na fakultetu, u ovom osnovnom, jer ja sam kao po starom tom sistemu studirao, ja sam radio za diplomski kao te, recimo, manifeste iz međuratnog perioda, manifeste i programe kao avangarde. I ceo taj program na studijama, recimo, uopšte nije imao ni jedan tekst iz tog Konstantinovićevog dela. Pri čemu je on jedini koji je pisao o svima koji su u programu, i to, dakle, o svima, onako, temeljne studije po, ne znam, 30, 50, 70, 80 sitno kucanih strana. Dakle, onako, najdetaljnija moguća analiza, recimo, da kažem, karikatura toga je otprilike ono što je Milanja ovde uradio sa ovim kao svojim, ono, užasnim knjigama, ali to je zaista karikatura, dakle, to Milanja, mislim da je Milanja imao Konstantinovića kao neku vrstu, da kažem, ono, tog uzora, ali je to kod njega stvarno ispalo smešno, mislim, on je onako nekako to sve uništio, koliko je moglo da se uništi. Eto, sad, to Konstantinović je ignoriran zbog toga što se
radio je otpor nacionalističkom da. Programu Slobodana Miloševića. Pre svega, ali nije to sad samo stvar Miloševića, dakle tu je stvar ipak bila malo dublja. Pa dobro, bilo je do akademije koja je to sve negdje inaugurirala. Recimo, prije Miloševića. Da, da, da. I pre toga, mislim, to su, kako da kažem, to su sad ono borbe nekakvih ideologije i sad je on bio prepoznat kao neko ko je sad tu, da kažem, ono, iz tog vremena komunizma koje je sad ono izašlo na loš glas, već počelo ono posle Titove smrti da mislim ono ta ideologija nekako loše stajala. Iako zapravo nije, mislim sad kako da kažem da su ti neki, aj nazovimo ih desničari, malo vispreniji, oni su njega mogli da uzmu u stvari kao sa jednako utemeljenja kao nekakvu svoju ikonu, jer kao je on tu, dakle svakog ko se bavio poezijom u Srbiji nekako je ono našao razumevanja, mislim, a to je taj, da kažem, taj nekako okupljajući moment. Iako naravno nije to, mislim, ali kako je sad to da ima, mislim da su vi spremni, oni su to mogli tako, mislim, tako da... I onda je to, mislim, zato je on ovaj... E, i onda upravo, mislim, sad ovo da završim u stvari odgovor na ovo prethodno pitanje, dakle, kad sam ono shvatio da se ništa od toga nije radilo, a da je ono što je u programu, kad sam ja to pročitao, u stvari prvi put kad sam radio taj diplomski rad, i onda u stvari pročitao, i onda su mi svi ti tekstovi koji su kao nekako, da kažem, u tom oficijalnom programu nekako izgledali potpuno trivialno. Dakle, kao školski radovi naspram ozbiljnih studija, iako su to sve kanonske stvari, kao te nacionalne kulture, ono mi je to bilo onako kao, pa ne, ovde mene neko ozbiljno zajebalo, u stvari, sve vreme. I onda sam nekako shvatio da ako se budem bavio nečim što je, da kažem, eto tako, ima nekakve veze sa naukom, da ću se ja baviti onda time. Mislim, kad bude trebalo da biram, da ću to raditi i onda, eto sad, mislim, je prilika, da kažem. Posao je veliki, u stvari, mislim, jer to je sad ono osam, da kažem, to je ono praktično cela kultura jedna, prve polovine veka. Tako da onda se lomi malo jer se plašim da ne zamrzim, kako se već ono zamrzi tema iz doktorata u nekom trenutku, pa onda da ga možda ne bi zamrzeo, dakle, Konstantinovića, ovaj, sam ono na ivici da odustanem, u stvari, od toga i da uzem nešto, da kažem, ovako neko ono... Desanku Maksimović. Pa ne, pa ne pretelimo, ali ovaj, nešto jednostavnije možda malo, mislim, ali ne verujem, verovatno ću ostati na tome, da. Mi smo te pozvali da promovišemo. Ja ću se malo sprdati sa srpskim, jer ja imam srpske krvi, pa mogu. Apsolutno. To da sam baš čisti Hrvat bi bio bed, ali ovako kao, svoj smo. Da promoviramo tkiva. Tkiva imaju 30 pjesama. Koliko su, pa mislim, tako sam ja izbrojao, bar. Dobro, dobro. Koliko ih je bilo u opticaju, kako si ih rezao, po kojem ključu, jesi li imao ozbiljnog urednika i koju ćeš nam prvu pjesmu pročitati da se predstaviš zagrebačkoj publici? Da. Koja će biti to? Neke sam pjesma koja ja otvara. Čitao na nekom od prošlih svojih ovde boravaka, pa... U principu sam eto kao sam, da kažem, bilo je možda recimo još nekih desetak, pa ne baš desetak, ali tako možda 7-8 nekih pesama i sad ja sam i za prošlu knjigu imao, da kažem, ono, pomoć Brlekovu, koga pretpostavljam da... Koji je trebao biti u sama. Da, trebali, da, imao je neke u stvari, ono, nekad neodložna posla, privatna, te je morao da ode i on mi je nekako pomogao bio i za tu prošlu knjigu, a i za ovu stvari manje je stvari nekako sugerisao da izbacim. Ja sam nešto od toga usvojio, nešto sam ipak ostavio, ali mi jeste pomogao, recimo, ja sam prvo bio zamislio da to budu onako dva samo ciklusa, dakle da bude uvodna odjavna pesma i dva velika ciklusa između, dakle, jedan ova naslovna poema Tkiva i ovo ostalo da sve bude nekako zajedno. On je to nekako razbio i, u stvari, to sam, recimo, od njega prihvatio, da mi on bio nekako možda više urednik od ovih koji su formalno urednici knjige, iako su mi oni, jesu, ali to su onako više bili, da kažem, savjeti na nivou nekih, mali neki jezički, jezičko-stilski,
jako vrlo lucidni i da kažem, na mestu savjeti koje sam ja sve usvojio, ali zapravo mi je Blilek nekako bio tu, šta znam, u njega imam poverenja, pa onda sam to usvojio. Zato što je doktorirao ili zato... Pa ne, mislim, mi smo onako bliski, da kažem. Šalim se. Ne, mislim, bliski smo prosto i onda sam nekako da... kako sad to da kažem, mislim, nekako sam stekao poverenje u stvari u to što je kod njega drugačije od onoga kako ja nešto vidim, pa mi je onda taj pogled sa strane bio koristan. Mislim, nadam se da sam jasan. I evo ništa sad, mislim, pesma koja je, koja se zove Nož. Mislim, hteo u stvari da ovu izbacimo, pa evo sad onako u inat Brileku, onako mala osveta što je morao da... Ova koja je preživjela. Da ne bude tu, da. Ovaj, Nož. Ruka poseže za nožem i zaseca u tkivo. Tada šikne krv. Ko celim telom doživi bol, ulazi u slobodnu zonu, sebi se može obraćati kako želi. Svakome sme u lice da kaže istinu. Ko celim telom doživi bol, blagosilja posle ruku i nož. Eto, ta pesma. Hoćeš da napravimo slijed tvojih izvodbi pa da onda razgovaramo ili... Ajde još. Evo da pročitam još dve ovako malo duže. Dakle, to su sad iz te naslovne. Nemaju naslove, to su ono, prva i druga, dakle. Zeleno je sećanje i vrt. Zec gricka rumenu mrkvu uz dencu tog šešira. Mađioničar na tren natkriva scenu plašnjom svog tajnog jezika i jato divljih pataka rasprsne se na sve strane. Šetnja ivicom sebe, hipnagogička veština. Nit tog sna beži, skriva se, vrluda kroz vrt, do zelenih kapija zaključanog grada. Zeleni su grozdovi detinjstva, gladni glagoli dečaštva, uvek gladni vrapci. Iznad brda cimeta starđa sipila je uvis i obujmljivala pozlatu neba. Šuštave boje leta, glasovi u vrtu, zatrljen puteljak kroz leje povrtnjaka vodi do pružnog nasipa i reke, poznati slamnati šešir viri iznad krhkih stabljika mladog belog kukuruza. Jezik je bio krt i proziran, meko prijanjao u svet. Jezik je klizio niz svet u tamno-zelenim kaskadama, po hrpama zrelog voća i naslaganih drva što u smeh tonu u utrobe porodičnih kuća, niz oblice staklenki, uz tajanstvene zdence lonaca koji su tiho ključali na starim šporetima ispred letnjih kuhinja. Vrtložio se u primamljivim, memljivim mirisima nataloženim u podrumu, golicao, lepio se, pripijao, uvijao uz još samo tren vitke noge tek udatih susetki, viorio se i nestajao u plavičastom dimu iznad kuće. Onaj ko je tada zagrizao zelenu kiselkastu jabuku, u senci starog, večno zelenog porodičnog drveta, posle je trčao i lovio mlade zmije. Ukradenom detelinom i rumenom mrkvom hranio je zečeve, gađao veverice iz vazdušne puške i gazio puževe, pun ponosa na svoj nejak i nejasni bes i uklanjao dokaze za sobom, otirući njihov sluzav trago travu. Zelen je bio jezik i prgavi glagoli dečaštva, a svet vidljiv i dohvatljiv, vreća za udaranje. Zelen je ostao, taj nedohvatni višak, svetionik na pustoj obali. Druga. Jednom je strah bio sidro, pred televizorom, porodično vezivno tkivo. Zelene su pitomine Metohije, blato Slavonije, zelena brda Bosne. Šumama su rasli brkovi i duge cevi nicale su po kukuruzištima, puži koridori po obodima uobručenih gradova, senke pod novijadukta.
Dečak drugčijeg imena i jezika doselio se tada u njegovu ulicu. Igre su iz početka bile uzbudljive, ali onaj ko bi počinjao da gubi, makazama jezika sekao je kroz vazduh, dobacivao šiljate lopte, rekao je da trava pripada njima, mladim magarcima, da ždrebac može samo dlake da pase. Nisu hteli da ga puste dok ne pokaže svoju muškost. Pred vratima je gutao plač da bi majku i njih, svoje nove drugove, zaštitio od nemoćnog besa. Onaj ko je gledao sa klupe kako je otac došao po njih, spakovao četiri života u kofere i kartonske kutije i potovario ih u jektičavu krntiju, mahao mu je, želeo je da se podigne ta mala ruka i dok se ulicom razlivao, topao i mekan golubiji sumrak, gutao slane klikere gneva, tvrde i gorke klikere stida. Jako lijepo. Reci mi, je li melankolija inherentna suvremenom pjesništvu, ovome koje ti pratiš, koje ti negdje i proizvodiš? Dakle, meni se čini da je tu jako malo humora i uglavnom je bol tema. Pa ovdje, da. U nekakvom širem. Ne baš, mislim, dobro, u ovim prethodnim knjigama je bilo možda, mislim, više, ali ovdje, da, ovdje jeste, zato što sam ovu knjigu u stvari nekako hteo da napravim kao, hajde da kažem, neku vrstu odmaka od, recimo, tih avangardnih praksi, da ih tako, ili neoavangardnih, ili neoneoavangardnih, kako bi sad već to nazvao, mislim, koje su mi bile privlačne, i valjda je to i normalno što znam, ono, možda kao sa nekim godinama čovjek nekako shvati da ne može baš da ceo život u stvari radi to jedno te isto, pa sam onda zato napravio, da kažem, eto, neku vrstu otklona i hteo da nekako, pa da to tako kažem, ajde, mislim, da u stvari nekako vidim kako sam ja kao došao do svega toga, eto se do sebe tog koji je tu u toj knjizi i u tim knjigama, da kažem, prethodnim. Pa sam onda se kao vratio, dakle, u ono što se onako ozbiljno kaže formativne godine svoje. I nekako hteo da sad u stvari vidim, mislim, šta sam ja to tad radio, mislio, čitao, a to se poklopilo sa time što sam, mislim, onako sad iz nekih drugih razloga čitao, recimo, bio na Bokovljev dar, koji je, pa tako, nešto slično tome, i neke Kovačeve knjige, recimo, ne znam, ova Vrata od utrobe i ovo, ovu poslete, kako se zove sad, nek mi neku stav, odnosno, da, posle Vrata od utrobe, dobro, dakle, Ruganj iz duše, da, te dve su nekako onako mi bile zanimljive, i nešto, recimo, o čemu nisam nikad razmišljao da bi mogao, da bi mi to bilo interesantno, dakle, to sad kao to, ne detinjstvo toliko koliko u stvari više to kao dečaštvo i, ne znam, to ka nekakvoj ono ranoj mladosti, da kažem, ono što je teen te godine. Ja mislim da vjerojatno suštinski ja to nikad nisam prerastao, da tako kažem, bez obzira na to što umeđu vremenu A nitko nije, to je cool. Ja mislim da je to onako za muškarca nekako su te godine, znači ono što si kao tad, ti si onda ostao to, mislim, ajde sad neke, da kažem, ovako kozmetičke promjene umeđu vremenu, ali zapravo je to. I pomenuti Konstantinović mi je tu isto, recimo, da kažem, ono, nekako dao, jednom kad sam pričao s njim, on mi je, ali sad više ne sjećam se šta je bila tema, on je rekao kao, pa kao ti bogovi kojima se čovjek zakune u nekakvoj ranoj mladosti, po pravilu im ostaje veran do kraja života. Ja sad sam ja hteo da vidim koji su to moji bogovi bili tu, u stvari, dakle, pričam sad, ajde, ove dve pesme su onako više nekako uvodne bile u to, ali ovo posle jeste neka vrsta tog preispitivanja.
I, ovaj, i eto tako je sad, da kažem, ovo nastala ova knjiga. Ove ostale pesme gravitiraju i šta znam, one su onako malo nekako, celu tu stvar bi trebalo da nekako, da kažem, da je učine elastičnijom malo, da to sad ne bude baš samo to sad kao ko si ti, pa sad taj bildungs, da kažem, tema kao nastajanje, odnosno to umetniku, poema o umetniku, nego da, eto, tako još po nešto tu postoji. Tako da, eto, to mi je ovaj bilo, tako sam jedan stvar to napisao, da. Kako inače koncipiraš svoje zbirke? Dakle, od onog trenutka kada si već negdje sam sebe informirao da radiš na zbirci, kada nije samo nekako dnevno ispisivanje ideja ili stihova ili kako već pišeš, pa zapravo možda bi volio da nešto kažeš o samom procesu i o tome šta za tebe znači napraviti koncept zbirke i koliko ti je to zapravo važno da dok stvaraš, da li ti to uopće bitno ili se to negdje složi na kraju priče. Bilo mi je recimo do ove knjige bitno i sve prethodne jesam pisao tako što sam otprilike imao u glavi nekakav početak i kraj. Dakle, neku vrstu koncepta jesam pravio, mislim, tako sam to tad. E sad ovde nisam to radio, ali je zanimljivo, recimo, da sam ovu knjigu pisao, na primjer, da kažem, ne računajući sad samo to nekakva beleženja, onako to na dnevnoj bazi, jedno 6 meseci i to bukvalno svakog dana. Ali svakog, mislim, svakog dana, na primjer, ne znam, nekad 15 minuta, nekad 2 sata, nekad pola sata, ali svakog dana, zaista svakog dana, što je netipično, mislim, ne piše se tako poezija u principu, mislim. A zašto ne? Pa zato što nije... Mislim, zato što poezija uživa jedan poseban status. Ne, zato što je to, mislim, dakle, ta vrsta koncentracije je nekako prozna, prosto, znači, ti sad tu, mislim, jer proza ipak podrazumeva nekakav rad, ovo su više neke, ono, male eksplozije, da kažem, mislim, takve su te kreativne, to je nekako bliže poeziji, ovaj. A ovo sve što sam do ove knjige radio, sam tako radio, dakle, sad ja to imam i onda, ono, u nekim talasima prosto sam ispisivao, pa onda na kraju možda jedan period gde se to sad sređuje, izbacuje, da kažem, premešta i šta ja znam, mislim, i dobro, iako su sad to, ajde, mislim, knjige koje su, ono, u različitim, recimo, ne znam, naprimer, tu drugu svoju knjigu, taj sistem sam napisao 11 godina, ja mislim, i imam 20 verzije, recimo, i ona jeste onako bila, mislim, vrlo radikalna, a posle je to onako, da kažem, taj napon avangardni je nekako splašnjavao, prosto je sad to išlo kao neki, ono, fade out. Mm-hmm. O čemu je to ovisilo? Eto sad, mislim. Pa mislim, pa da, pa ne znam, nerovatno nekakve životne okolnosti, šta ja znam sad šta. Komodifikacija. Upisivanje doktorata. Ne nužno. Stalni posao. Ne, žena. Ma kakvi, ne, nije to, mislim da... Zanima me odgovor. Ne, vjerovatno jeste sve to, ali... Tako da ne dobiješ batine. Sve više mi se čini, znaš, u stvari da su te stvari zapravo mnogo iracionalnije i mnogo trenutnije, ako tako mogu da kažem, dakle, da razne stvari u pisanju su zapravo proizvod onako upravo samo tog trenutka pisanja i da možeš ti sad da uđeš kao sa nekakvim planom i šta ja znam i sad verovatno ima ljudi koji su onako disciplinovani, dakle, na dobar način disciplinovani da mogu sebe da vode, ono, kroz to, ali mislim da većina prosto nije, da vrlo veliki procenat toga je zaista stvar onako nekakvog samo tog trenutka pisanja. Znači da to što sad, šta ja znam, si na primer 2 minuta pre toga pročitao u novinama tebe, što kao nema nikakve veze, mislim, ono sa tvojim nekim životom, da kažem, bližim, daljim, ili sad to navodim prosto kao primer, znači da te to, ono, tu sad uhvatiš nešto odatle što ti je zanimljivo, na primjer, za neku sliku, metaforu, za figuru, bilo kakvu, za motiv, za šta god, znači. I sve sam, u stvari, ono, nekako uvereniji da je to ono što je
taj ono sam, da kažem, stvaralački proces, da je on zapravo mnogo hirovitiji nego što mi sad to predstavljamo, da sve te kao poetike i autopoetike, dakle sva ta objašnjavanja kako sam ja sad nešto napisao su mnogo proizvoljnija nego što u stvari mi verujemo da jesu. A ne misliš da ovo sam malo romantiziranje priče i ta nekakva stvaranje i dalje tog mita oko te neke umjetničke aure, meni to malo u suštini ide na živce. Imam oče da to svi mi pričamo non stop, da to ipak ima veze s tim nekakvim ono kanalom koji ti se spusti, pa nećeš reći da je kanal, ali ćeš reći da je to ipak neka eksplozija, bla bla bla, a zapravo najprodovaniji pisci poput Michael Cunninghama kažu da ne, ono, čovjek sjedi, radi, računa, zbraja, stavlja u odnose, dobro, okej, radi se o prozi, ali, znaš, mislim, da li to ima veze s nekakvom, možda našom i tradicijom i s tom potrebom da taj identitet proizvodimo zato što ne možemo leba da se najdemo od toga, pa onda moramo da ga mitologiziramo malo. Pa ja mislim da, znaš kako, pazi, ja mislim... Mislim, ne napadam te samo... Ne, apsolutno, mislim... Poezija je uvijek i mit o poeziji. Mm-hmm. Mislim, jasno. Nema poezije bez umjetnost koja god, nije važno sad pričamo o poeziji, ja mislim, to uvijek i mit o jasno. Tome, dakle, priča o tome. I onda sad, šta znam, mislim, možda sad ja u stvari, upravo to radim. Da, okej, okay. Ja isto sam to. Neki mit, mislim, i jako... Ne, mislim, nije to stvar, da kažem, nije ta stvar možda ono tako, sad ne znam kako ste je vi razumeli u stvari kad sam ja to pričao, ali to je upravo dekonstrukcija te priče o, kao to je ono, de inspiraciji, ali sa druge strane jeste ipak i nešto što je, ono, može da se, da kažem, podvede pod taj kišobran, mislim, jer toga prosto, mislim, to jeste to, ono, sad, koliko god mi dekonstruisali to kao, i to je bilo potrebno dekonstruisati svakako, dakle, u jednom trenutku, mislim, jer se gomila ove stvari prodavala, prosto kao sad to, sad ti kao, mada možda više, ja mislim, više i to bio mit nego što je to bilo zaista, to je možda samo jedan taj kratak period romantizma imao tu kao figuru tog pesnika kao ono, koji je kao sad nekakav ono, živi za inspiraciju, ako su sve to isto tako radnici kao što su i danas ono, pesnici radnici, dakle. Jasno. Knjigu, jednu pjesmu si posvetio Zvonku Makoviću. Pa eto, ajde, zašto? Pa zato što mislim da je Zvonko Maković veliki pesnik i što je meni bio važan, mislim, aha, da kažem, ono, u jednom trenutku kad sam, recimo, se, na primjer, bio nekako zasitio, ne zasitio, ali kad mi nekako ta, na primjer, srpska neoavangarda, dakle, ti Novosađani, ne znam, Voja Despotov, Rešin Tucić, Tišma i tako, nisu mi bili dovoljni, da kažem, i onda mi je Maković nekako bio dobar izlaz iz toga što, iako sad to, šta znam sad, ja sam to posvetio jer, mislim, teo sam prosto, eto, tako, da kažem, ono, da neku vrstu zahvalnosti, prema tome što sam, što mi je u tom trenutku, ta njegova poezija značila, mislim, prosto, eto, to hteo nekako da iskažem. Dakle, on mi je bio onako kao neki izlaz iz tog, ono, čorsoka ka, iz te, baš Srbije. Te slepe ulice, u stvari, ne, taman posla, nego u stvari, ovo, iz te slepe ulice, da kažem, ono, te kao neoavangardne, radikalne dekonstrukcije svega postojećeg, koja, mislim, a on ipak kao, jer on jeste to sad imao sve nekako, kod sebe u tim svojim ključnim knjigama, da tako kažem, ali opet zadržao jednu ono nekakvu lirsku crtu koja je, ajde da kažem, onako klasičnija poetska. E, to mi se dopalo u stvari,
Mislim, on veliki pesnik. Ja bih da nam pročitaš. Tu pesmu? Da, 18. strana. Nagib. Pesma je nagib jezika kosi hitac. Reči drhtave utešiteljke svojom površinom dok padaju poslednjoj igri se prepuštaju. Reči se smanjuju, ostaju kosti koža. Tačne slike više ne žive u tom mesu, mrežica se tanji i postaje prozirna. Ali oštri su zubi sveta, stvarni. U dnu prostora, u pustinji jezika, tinjaju olupine svetlosti, koprcaju se oči reči, kroz koje slike sveta prolaze kao kroz vodu, ne ogledajući se. U njima se samo ponekad probudi svetlosni nagon. Kada preokrene se perspektiva i hitac krene nazad ka tački polaska. Krivulja koja ispisuje pad, tada napukne na najosjetljivijim, najopasnijim mestima, u tim tačkama zasija prava krv i svet na tren učini se da postoji. Na tren svet bude živ. A sad ću te pitati jedno filozofsko pitanje, po navodnicima naravno. A reci mi, što znači biti modern, odnosno suvremen u poeziji za tebe? Odnosno, koga prepoznaješ danas u Srbiji ili regiji, koga već čitaš? Tu ima raznih tendencija, imamo vrlo radikalno retrogradne, a imamo s druge strane suvremene avangardne. I gdje se ti negdje smještaš i što misliš da danas pjesnički jezik čini, koji pjesnički jezik je suvremen za tebe? Mislim, znam da je pitanje malo, ali, evo na primjer, ja pomoći ću ti, šta ti meni sad pada na pamet. Meni, na primjer, poezija Milene Marković koju sam ti spomenuo, je baš onako korak do repa. I mislim da je u tom smislu naj negdje sa impulsom vremena blizu. Da je detektirala ono što negdje vibrira u ovim našim generacijama. Plus 10, minus 10. Meni se to samo učinilo, možda griješim. Pa evo, reci mi šta ti misliš. Pa ima raznih, šta ja znam, ona je malo, da kažem, onako apartna, po mom osjećanju, na dobar način, okej, sad, ja mislim, to nije možda, ono, baš moj par rukava, onako, da to ja najviše volim, ali dobro, to jeste svakako autentično, mislim, ima ona taj, mislim, ima ona taj instinkt, zaista, i tu nije to sporno, mislim, ali ima, što znam, mislim, pa piše se to, sad ja nekako, sad mislim, ono, uz rizik da zvučim kao desničar, dakle, ja sam u tom smislu, ono, raspodele talenata i šta ja znam, dakle, onako Špenglerovac, i Špengler ima u ovoj propasti zapada, on kaže onako kao, talenti su jednako raspoređeni u svim generacijama. Dakle, ne postoji ono talentovanija ili manje talentovana generacija, prosto se ono razlikuju nekakvi konteksti u kojima se deluje. Pa sad, recimo, ne znam, u Engleskoj u 19. veku piše neki Keats ili Shelley ili ne znam, u Nemačkoj Goethe, a kod nas neki ljudi ono prave azbuku, mislim. Kao pre toga nema ničega, mislim, pa mora se napravi azbuka, šta da radimo, mislim, moramo počnemo, ali zapravo to nisu manje talentovani ljudi od ovih Engleza ili Goethea. Tako da mislim da se i danas piše dobro, da postoje, mislim, prosto niz nekih ljudi koji dobro pišu i koji... Ne odgovaraš mi na pitanje, Marija. Evo, dolazim, dakle, i mislim da... Šta ja znam, sad ajde, ove nekako bih ja prosto preskočio, znači to što si, ove prve koje si odredio kao to nešto tradicionalno, retrogradno i šta ja znam, mislim, to
to je prosto irelevantno, mislim, to niko ne čita jednostavno, to nema. Jo, ima, znaš koliko pjesničkih grupa na Facebooku, 1000 lajkova, 1000 podržavatelja, ozbiljno. Me je to užasno zanimljivo i onda pišu to kao pala je kiša, ja znam, sam plakala, ali, čekala sam. Ne, slažem, znam apsolutno, mislim, ono, razni među njima su mi, ovaj, da kažem, su me zaprijateljili na Facebooku ovaj, i ja sad to sve dobijam onako na onom izveštaju, ali ovaj, ja mislim da čim oni kroče u ovaj stvaran svet, da tu odmah ta iluzija prestaje prosto, jasne, i to je onda beznačajno. Mislim, nekako se vidi da to nije. Ali od ovoga, što znam, mislim, ja sad recimo nekako, čini mi se malo da su ti radikalno avangardne te neke prakse, ili valjda sam to sad ja nekako, da kažem, ono se malo udaljio od toga, ali imam utisak da je to nekako malo potrošeno. Prosto mislim da je sad u stvari, mora tu da postoji neka priča. Pa sad, može to da se piše tako što će, ne znam, kao Milena Marković prosto imati jednu priču koja je onako manje više to mimetizam, dakle bi sad ono, reprodukuješ nekakvu stvarnost uz minimalne te stilske intervencije, ili ne znam, šta znam, ko sad, možeš da budeš malo udaljeniji od toga, dakle, u pravcu tih figura, kao recimo, ne znam, eto, Pogačar, u smislu nekog učenijeg malo, dakle, ono, to je sad ipak, zato ipak treba malo znati poeziju da bi se, da bi se to pratilo, za razliku od Milane koju može da sluša manje više, dakle, ne treba neka škola sad, mislim, ono, to je onako jedan na jedan, prosto. Ali to su sad ovako... Eksplicitna poezija. Pa recimo, da, sad, ajde, ne znam kako bi to nazvao, mislim, ili ne znam, recimo, šta znam sad ko, mislim, eto sad ima, recimo, tih novih, na primer, ima, recimo, ne znam, eto, kao sad, ako treba pričamo o Srbiji, na primer, koga bi ja tu izdvojio, na primer, to su bili ovi, mislim, ta se sad grupa raspala, to je bilo, recimo, jako interesantno to što su radili ovi takozvani Kašeovci, to grupa Kaše, ne znam, Tabašević, Goran Korunović, Bojan Vasić, Tamara Šuškić, Uroš Kotlajić, recimo, njih petero su imali neku vrstu, da kažem, tako tog nekog neonadrealističkog nekog kružoka, mislim, ali kao, dakle, sa tim, ono, političkim nabojem, odnosno kulturno-političkim, i to su izdavali, ono, 2-3 biltena, recimo, imali su ceo taj koncept koji je bio, znači, nema knjiga nije imala CIP, nego je to samo bilo kao, dakle, ono, samizdat, i oni su to delili, znači, da biste došli do te knjige, mora dođete na, ono, čitanje da dobijete, dakle, ne može da se kupi nigde, nego samo na čitanju se dobija besplatno. A to su odlične knjige, mislim, to je onako, među najtalentovanijima, recimo, u generaciji su ovaj, bili apsolutno, mislim, i to je, na primjer, bilo važno u tom trenutku. Onda, recimo, ne znam, to što je radio Vlada Stojnić, to što radi Bojan Savić Ostojić, na primjer, ovaj, te njegove knjige sa tim nekim ludizmom koji je tako malo, da kažem, ajde, ono, ko je sad njemu, na primjer, kao Milan Milišić, pa ne znam, Šalamun su mu nekakvi tu, ono, Kosove, ili ne znam, i tako niz, dakle, to su sve, mislim, to je sve izvanredno, mislim, po meni. Ja mislim da ništa to u Evropi nema bolje, mislim. Yes. Da kažem, ako sad vi mislite da sad, ne znam, neki Englezi, Francuzi su kao nešto bolji, naravno da nisu, mislim, ono, to je to, mislim. To je zaista to, mislim, sad, možda tamo svaka neka, ono, svaka od tih, ono, poetika ili tih mikropoetičkih, ono, tih usmerenja, da kažem, ne znam, to što je kod nas ih ima dvoje, tamo ih ima 22, jer kao, okej, okay, veći je jezik, veća kultura, ali ja mislim da je to kvalitet, je prosto taj to. Ne uopšte osjećaj, znači da se tu, ovaj, ono što ja znam, da kažem, okej, okay, sada ide, ono, naravno, znanje je krhko, mislim. Evo, tu nam je Dinko, on je neki dan napisao tekst o tome piše li se previše, pa to je neka tema
koje se svi više manje dotičemo, pa onda, ne daj Bože, ako smo još objavili neku knjigu ili smo, ne daj Bože, još i kritičari, pa onda mislimo da smo mi ti koji smo to trebali napraviti, a onda ovi su drugi koji to nisu napravili ili tek će napraviti, njih ćemo lako optužiti da pišu previše. Ali zapravo što je zanimljivo i indikativno i dalje, pogotovo iz perspektive Hrvatske, je da se u Srbiji jako puno i dalje objavljuje, da se jako puno prevodi i pa evo konkretno na poeziji, mislim ono što sam ti spomenuo, onu zbirku Restart, ako se ne varam, pa to je okupilo koliko, stotine pjesnika, mislim možda griješim sa brojem, ali to je ogroman broj za malu zemlju. Dakle, što je moje pitanje, što misliš o tim uvjetima proizvodnje, koliko su oni kontra zapravo autora, a koliko su za autora, jer šta znači objavljivati u tim izdavačkim kućama koje po prilici ne daju honorar i od kojih ti zapravo ne možeš nikakve tantijeme naplatiti. Mislim, možda griješim, ali čini mi se da je to neka praksa. Dakle, ti zapravo jedino što možeš je, eto, objaviti, pa onda u tom smislu može jako puno ljudi objaviti bilo šta. Pa, tu postoje, da kažem, ono, dve ravni. Znači, jedna je ta, sad ajde nazovimo je financijska, ono, ekonomska, ne znam kako bi to rekao, dakle, koja, da, ona jeste takva, mislim, prosto od toga ljudi uglavnom ne žive, mislim. Ima neki koji žive od toga, prosto sad, jer nije tu sad samo objaviti knjigu pa dobiti honorar, tu postoje kao i ono, razne neke nagrade, pa sad ono, jedna po jedna, pa se skupi tu neka lova, mislim, dobro, ali ovaj, a ima ovaj drugi koji je sad, ajde da kažem, ono, estetski, vrednosni. Mislim da se vremenom ako se čovjek time bavi, ono, iole ozbiljnije, on prosto napravi nekakve filtere koji, gde sad ti znaš, okej, ako je sad to izašlo u ovoj ediciji, to je verovatno dobro, ili ne znam, verovatno će, je to nešto što će ti biti zanimljivo, mislim. I ja i mislim da se tu stvari, da kažem, one ovaj, na prvi pogled su sad, mislim, je to sad, da kažem, ono, nekakav, ono, veliki broj, jer, šta znam, ono, sad svi su kao, svi vise, ono, na Facebooku, pa onda tu sad ljudi imaju prosto potrebu, jer tako da se nekako izraze, ovaj, pa se verovatno neuporedivo veći broj danas ljudi izražava i kroz to. Ali, kao što rekao, dakle, kad se, ono, kroči u ovaj stvaran svet, tu ono su stvari ipak nekako manje više nisu nešto značajno drugačije u odnosu na to kakve su bile recimo pre, šta ja znam, 20, 30, 50 godina. Jesu u smislu da, na primjer, ne znam, sad časopisa nema ili ih ima jako malo ili njihova je uloga, da kažem sad onako zaista, mislim, svedena na, eto tako više, neki ukras prosto jedne kulture. Njihova je moć i ono, značaj bio mnogo veći ranije, ali zato sad postoje, ne znam, postoje razni portali koji su sad to preuzeli, mislim, i tu je nešto drugačija dinamika, znači sad vi ne čekate da se ono, dva meseca da se pojavi časopis, nego tu sad ono, ide jedan tekst u recimo dva, tri dana ili možda i češće i šta ja znam, tako da... Dakle, ono, to je, mislim, gde ima naravno mnogo manje para i po pravilu kao portali nemaju nekakve izvore financiranja, tek po nekoj ima, ono, daje neke pare, što verovatno i kvalitet uslovljava tih priloga, da tako kažem, ali i to su nekakvi filteri, znači to sad kao šta znam, na primjer, ako vi pročitate, ne znam, na Buksi nešto, mislim, sva je prilika da je to nešto što, ono, je zanimljivo, na što treba obratiti pažnju, ili barem, ono, kao, videti šta je, pa sad onda kao, ili ne znam, ako izađe, na primjer, eto, u tim poljima, gde sam ja neki urednik, mislim, pošto ja znam kako mi to radimo, dakle, to je to, mislim, to sad, ono, dobar deo tih priloga, prosto vredi pročitati, mislim. I to je, čini mi se sad onako, dakle, ono, u tom obilju sad je zapravo najveći zadatak filtere dobre nekako, da kažem,
instalirati u sebe, mislim, to je mislim, kao gde tražiti, šta tražiti, ali ja mislim to, da je to prosto stvar onako nekakvog iskustva i da ljudi vrlo brzo u stvari shvate šta je šta i ko je ko i da nije to sad nešto, ovaj, jeste, mislim, dakle, jeste ta dinamika književnog života drugačija malo, ona je kao brža i šta ja znam, ali suštinski je to, mislim, i sad, ono, kao knjiga izađe, mislim, u njoj se nešto piše, mislim, prosto ono, kao pojavi se, ne znam, eto, dobije neku nagradu, ne dobije neku nagradu, pojavi se neka antologija, mislim, to je to, kao, dakle, ne mislim ja da su tu stvari sad dramatično drugačije, kako mi volimo da mislimo da su drugačije sad, ovaj, nego što je to sad bilo, šta ja znam, ono, za vreme Jugoslavije i tako, dakle, to je moj neki osjećaj. U užem ciklugu za nagradu Branko Mitković. O, da, nadam se da ću i dobiti. sa ovom zbirkom, naravno. Sa ovom, da. A ko ti je konkurencija i šta misliš o njima? Ha, kolegama sve najbolje. Ne, ovo... Nema nešto žena, to sam vidio. Jel sam pogrešio? A ja nisam uopšte video, u stvari, da budem iskren, taj uži izbor. Znači, on je valjda danas nešto objavljen. A ja sam danas kao nešto putovao ovdje, mislim, a ne mislim da je glavni, ovaj, glavni je konkurent u ovaj kolega Dragan Bošković, čini mi se, dakle sad ovako... Aha, ti si već ono... Insajderske informacije iz žirija sam dobio, dakle su, mislim, onako... Iz koruptivne književne mreže. Pa ne, ali to je onda, mislim, ono, to su sad te, to ono, to su te stresne situacije, mislim, a sad mogu da zamislim, dakle, ja nisam, ono, pisao, ono, romane, ali kako to sad izgleda kad ljudi, ovaj, Ninova nagrada, znači, koja ima ta tri kruga, znači, prvo ide nekakav širi izbor, gde je, ne znam, 30 romana, pa onda ide uži izbor sledeće nedelje, gde je, kao, se to svede na 10, pa onda ide najuži izbor, gde se to svede na 3, i onda, kao, se dodeljuje, mislim, i sad vi, kao, prolazite, ono, krug po krug pakla, i ja to sad ne mogu ni da zamislim, u stvari, ko je to stres, mislim, jer to je, kao, sad, ipak, još uvek, onako, nagrada, mislim, koji... I to je novac, mislim, može od toga da se živi jedno 4-5 godina, mislim, i to onako lepo da se živi, mislim, da tako kažem. Ovaj... E ja evo, sad imam ovo, Miljković, mislim, kao dobro. Toliko za sad. Da. Ja bih da nam još čitaš. Ajde. Da nam pevaš. Opet iz ovih iz tkiva. Biti bledi princ na belom konju uzvišene neimenljive patnje. Jezditi usnulim kraljevstvom svoga grada. Pribran kao kaktus u pustinji, disciplinovane mašte. Okce, ne čvor u zločudnom tkivu porodičnih mreža, dobrosusedskih odnosa, prijateljske brige, saveta starijih i iskusnijih, ugaonih garnitura, novih televizora, zavesa, tepiha, prijatnih šara, fine teksture, sportskih uspeha reprezentacije. Skrenuti sa tog očekivanog puta bačenog pred noge, ovladati eskapističkim tehnikama, posegnuti za ekstatičkim supstancama, razlupati sve to elegantno kao Bruce Lee, melanholično tašt kao Korto. Onaj ko je tada nag zaronio u jezero po kom su plivali prljavi mladi labudovi, čeznuo je za kutijama od betona za svojim mestom u pesku. I voleo se, izronivši drugi, izgnavši se, sam na ulici, pratio svoj stid i bol, svoj jedini i izgubljeni dom. Još jedno. Ležati na travi pored reke i pušiti. Neizgovorljivom setom kraja dečaštva udaljen od zaslepljujuće svetlosti što titra po vodi, od mamnih pesama grada, zaboraviti toga trena sve te uznoseće završne scene. Samo ležati na travi i pušiti, stresti se uprkos vrelini, u sumrak, iznenada drugi,
san i svoj. A reci mi, zašto si neke pjesme imenovao, neke nisi? Pa jesam sve izuzimajući ovu, dakle, poemu tkiva gde su to sad delovi prosto poeme, pa onda nemaju, nemaju naslove, ali ove sve ostale imaju naslove, da. A je, dobro, okej. Okay. Meni izgleda, da, okej, okay, zabrlja sam. Znači, još čitati? Mogu. Jel hoćete da čitam? Da. Da, evo ga viš. Demokracija. Evo ti, hoćete sad ide ova najduža. Ajde. Ona je zaista duga, mislim. Dakle, u pap, isto iz ovih iz tkiva, to je sad... Evo, dve pretposlednje, pretposlednju i poslednju, ja mislim da je to dovoljno, u stvari, U papirjast sumrak zrelog leta bespovratno utanja u tajnu stiha, kada silaža Honda lenivim rekama. Oko se potčinjava lelujavoj logici i sve te utvare postaju življive. Iza njegove hotelske sobe je vrt grada, u pasažima se odvija trgovina i pravi život. Dendi sa ljubičastom kravatom opet je u šetnju izveo kreštavog petlića i mahao svojim upadljivim kišobranom. Sa balkona mu maše gipka mulatkinja, drugom rukom i prsima igra se sa mačkom. Posle će, dok u varijeteu peva skaredne pesmice, uzdisati za njom. Nehotice ruši vazu sa tabernakla u salonu punom zaverenika hašišara, stihovi koje izgovara usredsređeno, ali i nemilosrdno, kao poslodavac koji svojim radnicima uz platu daje i otkaz, preseca težak kašalj, što će žbun crvenokih kapricioznih gospođica nagnati na smeh. I samo tren, pre nego žuta dama majčinski ga poljubi u čelo, u svoju tanku svesku zapisaće. Sporo i bolno plinu carstva, kao snovi dokonog narcisa morfiniste. Kraj je sezone u Frederiksbadu, i dvorski orkestar svira u paviljonu čije seni trepere po ribnjaku. Iz perivoja proviruju kviri ti mladi, obesni i bogati, crnkinju čulnih usana obukli su u krzno i prozvali Afroditom, kleče pred njom i njenom kamenom slikom, ljube joj stopala, mole ih da ih jako ošine, da osete za promenu stvaran bol. Bajaco vlažnih očiju nervozno šeta pod kolonadama železničke stanice, čeka čas svog nastupa kada će staviti tačku, kola staju uz graju, koferi, poljupci, iz senke stuba poleće prvi metak i generalska kresta se lomi uz cik, drugi metak pogađa posred grudi i treći i četvrti i peti, šestim se obraća sebi. Žućkasti mlaz tečen iz nove mornarske pantalone dečaka koji posmatra. I pita se celoga dana, ko su ta dvojica što učestvuju u pripremama? Kako su saznali da je bicikl njegova najveća tajna želja? Duboka je jesen, ledena kiša okiva peredelkino, njihovom kućom odjekuje prazan, čist smeh. Treći koji ih je fotografisao oko torte, on namerno duva u stranu, ne želi da pogasi svećice, treći put mu pomažu svi, naročito ona dvojica nepoznatih, pridržava očev kaput i omiljen sivi šal. Obožavao je da utone u toplu, mekanu vunu u kojoj su se mešali mirisi ljutog duvana i kolonske vode. Otac je stavio pa skinuo šal, još jednom zagrlio majku, čuje samo krpotine šapata iza drvarnika, crpka za vodu, panj, dve stope. Pogladio ga je po kosi i gušeći promrmljao na put. Majka je nervozno brisala mrve sa stola, ujak je pokušavao da otvori tabakeru. Kada je motor zabrektao i krenuo u gluvu noć, majka je pošla ka radioaparatu, počela da okreće točkić i samo se srušila i potonula u plač i pretvorila se u grč. Igla se zarila u prazno nebo i čuo se samo jednoličan tup šum. Kratkim i brzim udasima, duboko je uvukao dim, dodavši smotuljak
Charlie ga je spremao samo za nas, a drugom rukom pomerio iglu. Za sve one koji su na putu, ovaj grad je od večera svetska prestonica ljubavi. If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. Otvorite se, isključite se, uzletite. I sve se odjednom ubrzalo ovde na Hešberiju. Vašar mašte i taštine, svako se uspinja o tom tajanstvenom planinom u sebi, tamo su bila vrata i čekao ih je zvezdoplovac. Kopači su već bili zaronili duboko utrobu grada, nosili su pijuke i svakom su dali pomakaze. Presecite sebi pupak, slobodno. Neka vaš pupak nesmetano krvari. Stara klanica je prilagođena situaciji i kreativnom urbanom reinterpretacijom pretvorena u tržnicu ljubavi i slobode. Eva je izašla na binu obučena u gitaru. Charlotte, ovo je za tebe. Samo za tebe sada izvodim seksotronik. Ovo je jastuk na kome će spavati svi nadrealisti, ali počev od sutra popodne. Uzmite sada svi igle u ruke i zašite svaku rupu ove bedne stvarnosti. Vašu braću sada ubijaju tamo na istoku. Njih nekoliko je stajalo u krugu oko bika kome su oči bile pokrivene crnom trakom. Bradati cvikeraš je ustao i zario mu nožu. Pijte, braću i sestre, pritrčali su sa čašama. Mlaz je sporo tekao sa betonske platforme u tanke useke, pa u slivnik. Mršavica je prišla, urliknula i povratila. Neko je rekao, ona je najbolja na klasi, udarila se po grudima i glavi i sve vreme vrištala, nastalo je komešanje. Na bini je stajalo veliko srce od cveća ovog lepog sveta. Kada se probudio, ili tako nešto, plavuša, samo u gaćicama, govorila je da je Buda spavao sa 1000 žena u svom prvom životu. Ako je to cena slobode, ona je spremna ovog časa. Pitao je, slobode od čega? Hrabrost je reći da, slobodno padati. Ovaj grozd na tanjiru, kruške u korpici za voće, teške od slasti, kao i njene u krevetu. Treba odsvirati tu krhku jesenju svetlost, što joj ovog jutra pada na nepokrivena stopala. Time treba završiti ploču. Potsdamski trg, istočna verzija. Ljubav kao visoko konceptualizovano nasilje usmereno protiv konvencija, protiv udobnosti stečene porodičnim prednostima, protiv naslaga istorije, trikova psihomafije, ceo grad i narod i svet bio je jedno sinoć na Aleksu, suze i penušavac, zveckao je kristal u noći, umro je zid. Ona je prošla kroz zid. Samo je stala pored njega i smejala se. Roditelji nisu ni primetili da su njih dvoje ušli. Halapljivo su gutali sopstvene krike. Potsdamski trg će opet biti jedan i svi ćete biti heroji i to će trajati danima. U studiju su bili jedno. Zvuci su se sami nalazili, prepoznavali su se i išli ruku pod ruku tim svetom koji i jeste i nije njihov. Nije to bila svirka koja zna cilj, već lagana i uznoseća šetnja slobodnim gradom. Nije to bio stil, već način mišljenja i osjećanja sveta i to nije bila muzika, već miris zrelih krušaka i jesenja svetlost koja se ušuškavala u udubljenju njenih stopala, to nije bila muzika, nego vrt. Napokon je pronašao izlaz, jesu li ovo vrata sna, pitao se, gde mi je pupak. I evo još ova jedna i ovaj, ja mislim da bi to bilo dobro, da. Mislim, pretpostavljam, a? Pa vidiš. Dobro, ajde, da. Dakle, to je sad posljednja. Sad je otišao samo jedan čovjek, tako da imamo ih još, kužiš. Dobro, dobro. Treba se vratiti na početak, moram. Pogledom je pratio guštera, kako se uspinje vrtnim suhozidom, pronalazi pukotinu i nestaje u njoj. Svetlost je u vrt ulazila po strance. Zelenkasta koprena i zatkivala se treperenjem borovih iglica i čempresa. Do tada, gradići ostrvo postali su im obični. Jednolična sudbina prikrivena raznobojnim fasadama, stepenišni usponi jedva dovoljni da se dvoje mimoiđu, ali i razmene na brzinu, neprestano govorenje nadomeštalo je odsustvo događaja,
crkvice koje su iskrsavale nijotkuda i čuvale u svojim utrobama dobrog ljudskog boga, pred njima svečari sedele su starice, koje su sav život već videle. Sa terase je za doručkom i pred sumrak posmatrao četvrtčasovni igrokaz iskrcavanja. Gosti su na pozornicu stupali pravo iz vode, kao antički bogovi, naoruženi velikim očekivanjima i spremni na svakovrsne opačine. I njih dvoje, napokon sami, golišavi, u raju drugog jezika, u celodnevnoj borbi sa svetlosnim masama što padaju na vodu i ostrvo, i svaki pokušaj senke, tajne, već u začetku osujećuju. Domaćin im je izjutra ostavljao tanjer sa voćem iz svoje bašte i marmeladu od šljiva, plodove skromne, ali priložene s ljubavlju. I onda, noć pred polazak, neočekivana pojava malog trga i taj vrt. Sa kamene klupice video se ceo zaliv, tamnozeleni mladeži ostrvaca na širokim leđima trome i divlje životinje mora i svetionik na pustoj obali. Malo preostalog vina, jedva čujno i nemarno nazdravljanje, tangenta svetlosti koja se probila kroz gustiš vrta i nestala u dodiru stakala, nagovestila je drevnu su telesničku igru. Talasi tela, način na koji su tonuli, osjećao je svaki pokret, stomačnu suštinu, strpljivo ugrađivao, uživao u sobstvenoj grubosti, divljini, izobilje slasti, krivulje krvi, nalet trnaca uticalo je u rog, do savršene odsutnosti, neprepoznavanja, stapanja sa senkom. Na horizontu rumeni vodopad u trenu se rasprsnuo u mirijadu kapljica mlade svetlosti, koju je poljubio, kao tu ženu pored sebe, svojim zelenim dečačkim snom. Kosina tog sna i plašt se podigao. Glas prodavca sveže ribe, koji su na ulici čuli goli, strani, prvo sidarce porinuto u jutro, povratak, ali gde? Sa palube mu se pričinilo da tu stoji urušena građevina, bolnica, crkvica, dom za beskućnike, koja se, kako su se udaljavali, utapala u okolno zelenilo. U pastelni suton, poznati pesak sobe i grada, i šta ga se tiče sve to, jer stvaran je vrt i življivo ovo potkožno tkivo, zeleni plam jezika, što iz noći u noć jeste i bdi. A sad za kraj da kažem, ti, iskoristit ću tvoj stih, jezik krt i proziran, ja bih još dodao da ti je jezik i mastan, ne, ima tu ovoga, ima tu puno toga, što može biti opasno po život. Može. To su, ne, ovi naši pjesnici vole reći da poezija može spasiti, a može i uništiti život, pa da ih malo tako parafraziram. Još jedno pitanje imam za kraj, jesi li ikada se zajebavao i analizirao sam svoju poeziju kao stručnjak? Nisam. A to je dobra fora. Pa verovatno jeste dobro, ali nije mi padalo na pamet, priznajem da. Mislim, mogao bi, pretpostavljam da. Natrat ćemo te možda večeras na pivi. Ako imate pitanja, be free to ask. Ajde, došli iz Beograda, dajte jedno pitanje. Koliko si putao? 6 sati? 7? Da, 5 i pol. Jedno pitanje. Ne znam, spomenuo si ovo za ne staranje muškaraca, da li misliš da je to možda nešto pjesničko, možda da li imaš ošaj da možda da to što si zapeo u vremenu, ili imaš taj ošaj da se ne mijenjaš, spomenuo si tim godine da zapravo da si manje više ostao u tom filmu, da li imaš ošaj imalo fatalistički tog prolaska vremena i da te vrijeme troši zapravo, da se odrivaš o vrijeme, i da li onda tu poezija ako neki način osvete ili ne? Pa dobro, da, može tako ili, da se kaže. Da li na poezija način da nešto ostane? Sve od toga, ja mislim. Sve od toga. Ali, mislim, ja sam to baš mislio bukvalno kad sam to rekao da ostane, jer mislim da to, dakle, da sad muškarac ostane, mislim, ne, zvuči sad ovako malo da kažem ono,
Mislim, ja sam tu više govorio nekako ajde u kontekstu ovih... Glagola dječaštva. Pa da, u kontekstu ono tog... Te, to, mislim, toga što sam tu napisao i ajde ovih nekoliko knjiga koje sam pomenuo kao koje se bave tim... tim periodom, ali... jeste to, mislim... Sad, nisam ja na taj način, da kažem, stvari kod sebe osvestio ili nisam prosto, ono, iz tog ugla posmatrao, ali mogao bih da to potpišem, mislim, što si rekao, znači, da to jeste to, da, i kao osveta i istovremeno neka vrsta čuvanja, mislim, verovatno jeste i to, da. Pa mislim, jeste šta sad, kao da... Ne znam šta bi dodao u stvari, da. Dakle, pitanje je zapravo bilo da li se osjećaš emotivno hendikepiran i invalidan? Sad kao stariji muškar. Ja sam to tako čuo. Šalim se. Da, oprosti. Da. Ele, vidi, došla mi je prijateljica, možeš sad još jednu pjesmu za kraj? Da. Evo i druga prijateljica. Znači dvije pjesme. I onda te puštamo. Dobro. A, mislim, vi koji morate ići, idite. Ali izgubit ćete dvije pjesme, tako da... Dobro, ajde, evo sad ove... Dakle, biće jedna, ja mislim, evo malo jednu sam duža, ali jedna, mislim da bi to bilo dovoljno. Dakle, to je, ona ide pre ove dve koje ste malo prečuli. I ona ima, da kažem, ono... Sad čite kao da nikada nisi čitao. Sad su tu dvije nove koje, ono, ne vem pojma ko si... Ona ima posvetu post-pop omaž lutanjima Godunova Čerdinceva, koji je, mislim da vas podsjetim samo, glavni junak ovog Nabokovljevog dara. Pa sad, eto, dakle, setit ćete se, mislim. Kada su reči postale telo, kada je telo postalo skladište, požurio je na ulicu, omamljen. Mamiti, mama, mleko, subliminalna trajektorija. Otržući se iz kandžica, bukolikog, verovao je da lica buke imaju izvestan intelektualni prizvuk, senovitog popa. Celo popodneva uporno je ponirao, aliterativni čvorić, ispisivao u sebi hroniku urušavanja, spuštao se tim nagibom. Iznenadna vokalna strmina nagiba, prelom, početak pada. Hodaj i kaži šta i kako vidiš. Plima ranoletnjeg sutona, otežalog od dugih kiša i razlivenog, ali prozirnog, ranjivog. Nabori u zelenkastom tkivu dana koji se presvlači, dana koji prolazi. Parenteza uglova. Vrtovi koji se slute u dubini zelenkastog zlata ulice. Zahumske. Psihogeografski refren, edenski prostor kao mikrotopološka asonanca. Na otvorenom prozoru suši se kora pomoranđe, siva mačka, željeni ali neuobličeni kontrast, skače na sto prekriven mušemom sa voćnim motivima na kojoj se crni semenka lubenice. Propinje se, njuška i nestaje u prorezu kapije sa koje se ljušti posivela zelenkasta boja. Jedna žena se pojavljuje na prozoru u Lozničkoj, zagriza breskvu, diskretna asimetrija suglasničkih grupa breskve, dve polovine breskve, zagrizavši, slast, pulpa, vulva, končić soka počinje da curi iz poslednjeg sonanta. U blizini se začulo slatko-bolno ječanje guma po asfaltu, sinkopa. Iza ugla, iz Kneza od Cemberije, elegantno je isplovio kabriolet u oblačku sladunjavog funky džeza, eskatološka katakreza, i blesak njihovih osmeha i svetlost im se pripijala uz kosu i nestao, skliznuo dole, niz žarka Zrenjanina prema bulevaru, utonuo u zelenkasti, petlje hromatskih asonanci, šumor sutona. Hromi sivi golub čeprka po otpacima hleba na improvizovanom đubrištu u senci zakržile jabuke. U senku tiho ulazi mačka, malopređašnja, iz prodavnice je izašla dobro raspoložena devojka u košulji od Teksasa, prevezanoj iznad pupka.
ispod koje je, video je to, bilo samo njeno telo. Video je to jasno kao što je video sebe kako je uzjahuje. Njen goli trbuh, jedrina, gipkost udova, magnetna polja, talas i 69 ljubavnih okršaja. Ona koja mu je naišla u susret iza ugla, iz Niške, u sivoj haljini na narandžastom biciklu, prvo je zatitrao svetli trouglić iznad sedla, onda je vrh sedla dodirnuo, izbočio donji kraj haljine, a potom, u trećem okretaju, samo tračice haljine koje se slivaju niz leđa od meda i rečica kose, iza sledećeg čučuk stanina, brzog ugla je nestala i sve zavrtela. U povoljnim laboratorijskim uslovima spavaće sobe, kupatila ili predvečernje tišine na zamišljenoj terasi, tkivo doživljaja precizno je rekonstruisao. Izbacio je iz sebe sve, sačuvao je, iako slučajno, i melanholičnu rezonancu na kraju daha, u uzlaznim samoglasnicima želje. Oživljavši sva tela ulice, svako lice, malu, trominutnu smrt i grad, vrt, log, uživanja, kroz koji, sa rukama na vrelim obrazima, u slatkom grču, izdiše dan, po kome pada med, klizi noć. Dakle, ja sam grozomorno površan čitatelj, nije ovoš kraj. Grozomorno površan čitatelj, tek sam sad skužio da ti se skoro u svakoj pjesmi pojavljaju tkiva. Pa pojavljaju se, ne baš u svakoj, ali ima i... Zazvo, da. E, a imam jednu molbu za kraj, ja ću ti sad pročitati tvoju pjesmu. Na srpskom. Pa ćeš mi ti reći da li sam ga dobro pročitao, da li je taj akcenat, znaš, ono, da li sam tamo ili nisam, čisto me to... Ajde. Mene to zanima. Ajde. Aj malo da se pokažem, da znam čitat ćirilicu. Ajde. U NDH. Part 2. Beskućnici, ne treba mi niko da mi kaže da me voli. To je, samo da te prekinem za sekund, znači to je to je repetitor. Okej. Okay. To je njihova... Da. To njima reci, ne znam, ja znam. Rekli su, jezik je tvoja kuća, ali dođe vola s tim. Izašao sam na sporedna vrata, delo mi protiv svoje volje. Preuzeo na sebe ulogu bludnog sina. Poneo sam sa sobom lične stvari i najnužnije potrepštine. I ostalo mi je samo da laskam sebi. Kada se sretnemo i prepoznamo jedni druge u vlažnim i bučnim rupama, u donjem svetu grada, pri sveći delimo tvrd i suv hleb i sečenja na oglodane riblje kosti. Tada svi znamo da nešto bitno nedostaje. Ne govorim o Bogu, niti o nekoj sličnoj svetlosti. Meni je za sreću dovoljna čaša stvarnog vina i obična noć. Je li? Isto bi ja. Petić. Dobro, eto. Hvala ti, Marijane, što si bio naš gost. Hvala.